Grad Leskovac ove godine je za sufinansiranje projekata u oblasti javnog informisanja izdvojio 20 miliona dinara, podržavši 18 medijskih projekata. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović potpisuje ugovore sa predstavnicima medija, čiji su projekti odobreni, među kojima i medijski projekat Naše kuće, televizije Belami, Podstičemo rađanje. Grad Leskovac kao odgovorna lokalna samouprava za sufinansiranje medijskih projekata izdvaja značajna sredstva kako bi naši sugrađani imali pravovremeno, ali i objektivno informisanje. Od 2015. do danas, sa 2019. godinom, putem konkursa za oblasti javnog informisanja, Leskovac je za projekte izdvojio 90 miliona dinara. Složite se da u odnosu na budžet kojim grad raspolaže, ovo jeste značajna suma, ali svesni situacije u kojima se danas medije nalaze, imamo tendenciju da već naredne godine umesto 20 miliona raspišemo konkurs od najmanje 30 miliona dinara. Gradonačelnik Cvetanović kaže da je rad medija izuzetno važan za funkcionisanje lokalne zajednice. Uvaženi predstavnici medija, vaša uloga u društvu je velika. Možda najvažniji segment je to što svojim radom delujete na oblikovanje novih generacija, na njihovo mišljenje, a slobodno mogu da kažem i na njihovo obrazovanje. Zato će grad Leskovac uvek stajati uz vas, biti vam podrška na putu objektivnog izveštavanja, sve ono što upravo čini interes naših sugrađana. Gradonačelnik Cvetanović je za narednu godinu najavio povećanje sredstava za sufinansiranje medijskih projekata sa 20 na 30 miliona dinara.